stare zgumiono królestwa. Toliko sreće protiv mene. Hajde, svima si već dosadan s tim tvojim mačem. Direktorko Faragonda! Hiljadu mi zvezda! Faragonda! Jesi li to stvarno ti? Dragi Hagene, puno je prošlo. Barem vek, otkad je moćno društvo svetla ukinuto. Izgledaš... starije. Ali ono što gubimo u mladosti, dobijamo u mudrosti, ako smo dobro gledali usput. Sada spusti mač u prisustvu Bloom. Poslednja preživala princeza Sparksa. Či Oritela i Merion? Daphne mi je došla u san. Moji roditelji su živi. Želi da se vratim na Sparks i nađem tajnu biblioteku. Potraga nije gotova. Svetlno je vruće, peče nas, peče! Osjećam moć Sparksa, nešto ili nekoga budi. Ali ko? Ko? Uništili smo planetu, svo stanovništvo, čak i kralja. Niko drugi nema pristup toj moći. Moramo uništiti taj prokleti mač. Samo ćemo tako zaista izbrisati moć Sparksa iz magične dimenzije. Ali kako? Najmanji dodir nas je skoro uništio. Ubio je svakog ratnika kojemu se pokušao približiti. Gospodarice, Mandragora vam stoji na usluzi. Podarite svojoj skromnoj sluškinji moć crne energije. Izaći ću iz ovog hladnog zatvora kruga obsidijana. Tražit ću izvor sveg vašeg bola. U redu, večna tama. I besne munje. Lejt bez kraja. Oh da, vaša moć sada slobodno kola u meni. Pronađit ću zadnju slabašnu istu Sparksa, a onda ću je zgnječiti svojim sobstvenim rukama. Razočaraš. Mač, Hagen. Mač kralja Oritela, mog oca. Mač, naravno. Začarana oštrica koju niko u svemiru ne može da rastavi od njenog vlasnika. Večna i neuništiva. Remek delo metala, najveća umetnost. Bar tako kaže knjiga magije. Kao tvorac, možete da osjetite njegovu prisutnost gde god bio. Ako nađem taj mač, naći ću i svog oca. Jeste videli kako je Riven plesao? Nešto ovako. A onda ovako. Hajde. Izgleda da ćemo biti spašeni. Približavamo se. Skoro je dosta. Još malo bliže? Da, probajmo ponovo. Sad samo moramo. Planina, vidi mi je. Ne možeš da je promašiš. Učinite nešto, okret! To! Izvukle su se! Čuješ li, Rivene? Na sigurnom su. Možeš prestati da se toliko brineš. Ko se brine? Ja samo tu visim. Imamo je! Ne puštaj, Bloom. Ne znam kako je uspela da izgniži iz one mračne jame, ali u ime moći svega dobrog i svetlog, naređujem ti da se vratiš u svoj ponor. Bloom! Znači, tako se zove. Ona je tako ju tražim. Dobrodošli u Obsidijan, odmaralište za preporuku onima koji mraziš. Molim vas, podsjetite me da vam zahvalim što ste me doveli u ovi pravi raj. Ej, bez ezanja, ovde zlo jako, već osjećam kako mi moći slabe. Sva sreća što smo ostavile vilicu.
Ovo zračenje bih mogla ubiti. I da ne zaboravimo, ovo mesto je ružno. Briga me koliko je zlo. To nije izgovor za totalno zapostavljanje stila. Iza tebe! Da! Ne! Muzo! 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 Ne! Portal se zatvara! Odlično, Riven! Sad će se lako rešiti tvojih prijatelja, a Vinksice krenule su na pravi put bez povratka! Riven, zašto si to učinio, ljubavi moj? Ne, ne, Muzo!